da ne moraš da kupiš samo kartu i dođeš kolima. Mislim da sam pustio sad, ne znam da li je izašao. To je bilo da jaja čapovec. Da, jaja. Kako bi gledao to na... Kako bi gledao moš pit tu, već? Kako ti kola nije žao? To jeste, sam mi se opali ljede. Jeste, pustio sam, evo. Strije? Da. Sad pokušavam da ga nađem da... Evo ga. Kako meni... Venisi! Pa više ne vidim ni ja, čovječ. Da, ušao sam na stream. Ja sam upalio ono zvonce, pa mi samo izađe. E, to, dobro. Hvala na zvonce. Ja sam... znači, special like za ovo. Za kafu. Donacije za kafu. A dobra mu ideja. Ajde, ali starti. Ajde, ti meni. Ko pre mojka pošaljimo, pošto ja ne vidim stream? A ja imam u džungli nešto što nemam čest. Da mi stigli u džunglu uopšte, molim. Pa, hoću da promenim lane negde da odem drugu. A, Bulejić mi je support, jes. Ti pitaš ove, Sonic se ne vira, ne... Ne. Pa nek ide u džunglu, buras, volim ovo. Evo, idem na to. Ove igre ću Aphelios i farbaću kao svaki game što igra sam. Pa ti igram, ja ću Pantheona da znaš. Pazi, ja sam uzao bot zato što mi se čini da mogu više da uradim kao AD carry, nego kao top laner, zato što ako ja nafidem si Laoi, pa da kažem ovako, ako oni mi nafidem na AD carry, ja sam nafidem si Laoi, ja mogu samo da se sagne u neko lepo i slasno, zato što ne budemo priđen. Pa to je lepo. Da, ako uzem nekog drugog top lanera, to je pitanje da li ću pobediti, pošto Laoi je toliko kancerogena da sam imam ono, više pitanje koliko treba da mi usirat s kako ima da bih izgubio. Šta si rekao, Nedeljković? Dobio si subscribe od mog ortaka. Kad? Juče. Kaže da te podržava. Kako ti se zove taj? Ne znam kako je upisan na ovome YouTube-u. Nemanja Jovanović se zove. Moguće. Nešto Nemanja, Venom, jebem li ga kako je upisan. Dobro, ajde tamo like, svi po jedan like. Pa to bio ti. I kaže da te podržava. E, hvala mu. I njegova sestra isto snima za YouTube. Ozbiljno. Da. E pa super. Sestra mu ima tako 12-13 godina otprilike. I snima igrice isto. Mislim, ona snima svašta, igrice i ovako snima. Stavio sam da ću skupim i 1000 do rođendana. To mi je datum kad mi ističe. Šta, 1000 sam ovo? Da. A kad ti rođendan? 29.7. Malo teško. Znam. O, pa malo pre mojeg. Znam da je pre tvoga. Vidjet ćemo. Pa rekao, ajde vidim. Alo, fino, ja sam prvi pik, samo da mi ne vrnoj niko. Ajde, se da me zoveš tova dva. Vidio sa, što sam da uzima, Draven, bila sa Trekardom. Valjda ćeš da me zoveš ove godine. Ne. Šta je rekao? Uvijesta te jeve. Nešta sam odgovorio sa ne. Naravno da ću te zovem, ajde, šta je s tom? Da banujem šta? Samog sebe. Zedam. Ne, Darius. Šta igraš tu? Ako si na topu, bolje banuj, čekaj. Ne znam šta ću da igram. Kurac. Banuj Silas. Zato što su iz nekog razloga ljudi mnogo napućeniji na normalima nego što su na rankedima, nikad nisi proraju zašto. Try hardaju na normalu, a u duo go feedaju. Ne, u solo duo vežbaju heroje. Da. Bukvalno. E, pa na Garenu nemam čest, do jaje. Ali nemaš ni Yumi da te drži u životu. Jel ima, može Amumu rune da se uzme? Na Garena ne može. Na Garena ti ide Conqueror.
Electro Q ide na gara. Ajde, zamenit ću Morganine rune. Šta da uzmem? Electro Q. Čekaj, izigrat ću mi ja. Gledaj ko. Conqueror, Triumph, Attack, Speed, Astakaš i Last Stand. Pa bre, koje rune da mu napravim? Pa to ti se diktira. Conqueror, to ti u Precision. Aha, tako kaži. Ja sam mu rekao Conqueror. Conqueror, šta drugo? Lepo. Conqueror, onda ideš Triumph, pa onda ideš Legend Alacrity, i onda ideš Last Stand. Za secondary, uzmi Sorcery. Nimbus. Legend i šta ovo zadnje? Last Stand. Dobro. Secondary. Sorcery. Da, Sorcery. Ideš ovako, Nimbus, Cloak. Dobro. I Celerity. I ovo dole ti je Offense, Flex, Defense. Gotovo. Offense, Flex i Defense. Da. Zato što nemam blag ideje protiv koga ćeš igrati, tako da bolje ti imaš Kelton nego da se zajebam no, da ti dajem Magic Resist ili Armor. I uzmi Ignite, naravno, Garena. To obavez. Jaj, protiv Garena. Šorima. Da, samo obrnuto od tebe. Sad ću napišem Gareno fan. Koliko mu dajete protiv Gnara? 0.7. Ne, sekundi prije nego što umre. 0.7. Vidjet ću. Au, brate, ovo će bude vesel. Minut 20. Ja sam Garenčina. Prime the full tank. 0.7. Čak 1.20 kreću minijan. Kada je treći minut najkasniji? Sad ne znam koliko je dobar Gnar. 3 minuta, znaš, 36 sekundi. Ako ga budeš ubo. Ako ga budem ubo, sekund? Da. Vidjet ću. Ako ga budeš ubo u sekund, on ti refinansira GTA 5, jel može? Može. Kako se rekao, 3.36? Da. Ajde, imaj tu magiju. Namjerno poginem baš od 5.36. Ne može, namjerno će domaši, nije to... Ne, što je fazo, što to Gnar će te iskajtuje ko ništa, ti ako hoće prići, on će ti baci Q i da odskočiš sve, baš mu ništa ne možeš. E, ajde neko napiše u chatu, hoće nešto me zanima. Ja sam kao podesio chat. Sada ću ja iz... Da mi iskače. Evo, napisam ti ja sad nešto. Da im da će da izlazi sa strane. Trebalo bi ti izlaziti da ti... Evo ga. Alo, Dušan Marković. Alo, desi Dušane, pozdrav. A evo ga, izlazi. Znaš da ti ne bi bio loš fazom za te laptop, a ne znam da li imaš mjesta za to da uradiš tamo. Za šta? Da kupiš monitor, da povežeš na laptop i onda dodatno samo da se ture mišu. Da uzmi monitor, neki normal monitor, dakle neki baš veliki monitor, da to poveže na laptop i da uključi i tastaturu i mišljak. Koji ćemo koristiti? Zato što pomaže, makar bi ja to radio. Ako da uzmimo tastaturu, bret. Kaj je zvrča? A čepija, što da uzme monitor što prosto ne bi uzao za 15.000 TV od 32 inča Full HD, boli ga kurit. Recimo, ja igam na TV-u. Ne znam, ja imam monitor. Mislim, ja sam mini mapa ti ne mogu da vidiš, ali ipak. Mislim, ja sam igrao jedno vrijeme na TV-u 32 inča i manje sam gledao mini mapu nego inače. Ti stavljam, to je druga priča. Ova mini mapa je kao neće ruk. Malo, mnogo. Vlado, brate, ti znaš i sam kakav je meni ekran, tako da ono. To nikam na TV-u, brate. Evo je mi sporčan. Mojci, pa... Ne, ovo ti je Pijama Guardian. Da, Pijama Guardian, jedan od lepih. Ovo ti, kako oni kažu, zato što vole Miss Fortune mailove. Vole kurac Miss Fortune, vole oni pare u džepu, to oni vole. Pa da. Šta vole? Pare u džepu, to vole. Kada, zato su izbacili te skinove. Izbacili Star Guardian, a ono su izbacili Pijama Guardian. Da. Još 10 evra sive uzme, čisto onako. Nije, 5. 10 je Dušane, 5 je košta. Da prebaciš iz Star Guardian u Pijamu.
Ovo se prebacuje. To je bilo dva dobra na skin, ovo košta je 1300. Ne, ovaj košta 1350, na ovom imaš popust. Vidiš što, na primjer, nisam znao. Zato što sam ja, što sam ja prebacio bio tako, Lux. Znači, četiri ludake. To je što nam je rekao moj tata. Šta? Da, četiri ludaka. Svi se mi, da, da prosti mi sluši. Hvala. Ili ste svi oženjeni? Ne. Ti što si oženjen, bolje idi kreši nešto, kreši nego da ode u komšilu. Ako ne krešeš, ode. Ne, napiši jedan jutro, da koji si ne mogu ovo. E, si čuo mi te? Jesam, jesam. To ti je ko vinograd, pušta pirke i ode. Što je kriči čovjek, ja sam jutro, da koji si ne mogu ovo. A ode, moj tata. Kad se opeo, da li je dobro, Midu, jesi, dobro je, dobro je, kad si pijao. Ja, ja sam možda bolio do ovo. Da, stvarno. Da sad jer mi kasija da je jaka je, ali... Da. Ali je malo monoton gameplay, mislim, ono sve što... Moraš imati neko koji još, ono. Mislim, pazi, ako... Četiri, ako ću biti sam. Ba da, to jest, ono. Ja sam uzal da igram Ana Kerija. Da, ne mogu da Ana Kerija retardiran ko sad bio. Ako je retardiran, makar znam da sam ja zasao. Makar znam da si ti retardiran, ako nisam. Da, bit će mi lakše. Znaš, ako ja zasrem, ono, eto, zasru sam. Bit će mi za nijansu lakše. A trujem se, da, trujem se što desu jednom game, ne se dešava svaki game. Ne, ne mogu ti da pomoći. Što ću žao AP item? Šta znači? Nisam. Double, a? Da. Nisam tebe. Što mi priča? Eto mi još sve to sobi. Sa mnom priča, ništa ti ne vrijem se. Meni je rekao što sam uzao AP. Kako volim ovaj range. Ja stakujem ovo, zato ih imam. Samo drugi pa ću moći i ja da krenem malo više. Nego sam morao kod afilije, jesi to što ti slav na početku? Na početku sam, dobro si rekao. Ne, na početku, stio sam ja s njim do 4 itema. Ne, ne smiješ da mu priđeš. Ne, on... Znači ono, dođe mi Vayne, 1-2, nema je. Pa da. Sliče dobijem gravitu. Šta si se pomerila? Nije ti loše ili... Pokušao je nešto da mi uredi, ne znam samo šta je pokušao. Aaa, ali dva stjera u džunglu je. Kakaj je to rim? Pitaj Nedeljković. Šta je to? Ništa. Ne, nego, Razor Ace Fortune Q ono kad odskače, malo je već nego što je trebalo, ali... Zavisi kako kad neka doći, neka neće, to je... Ne, da, naravno, što igrit sam kura bugova. Ma dopu, šta je tu novo? Ništa. Meni je ovako odlično da si mi samo farmu. Što ja sad, on je sad skočio na mene, ja ne mogu ništa da uradim, ne da onda imuću. Ajde, djebim još to kasi. A, da, ono mi izdjela 500 damage. To je sve sjajni bajn. Da. To što reakcija je, baci ratunel, prošao od mene i otišao. Baci ratunel, prošao i otišao. Baci na tunel, prešao, pokolno tunel prešao ispod mene. Preko mene i otišao samo dalje, sad ili ne mogu ništa da vidim. Ovo mi dala samo kill.
E, trebam još jedan minion. Kako da ja champion treba? Evo, aj zdravo. Jesi ga uzman? Jesam. Dobro, ništa ću, ja ću dosta imam da ovo da se ispuno. Mada mi ne pravi neku razliku, sve jedno ne smijem da imam, sve jedno ne smijem da ih napadam. O, dobro, došli ti na stream. Evo, drugarica tek sad dostup. Dobro, Leona je ovdje varnala. Šta mislite, Black Cleaver? Protiv njega? Može, uzmite Black Cleaver. Može. Samo da udarim, sam već krenuo. Ej, jedi gov, execute. Ma? Aha. Da. Ništa, pustit će ih ovo, iskušaju. Jedan, dva, tri, dobro. Mislim da više ne može da beže, nije uspio. Sad ćemo među krenu da poukamo. Sad da dođe minijen. Gdje se opet? A ovo što... Da. Po meni je to najbolje oružje koje on ima. Nije, najbolje je Severo. Ja po meg, na. To ti je ono sranje što mu daje turet. Stani, on je njega prvi ubio. Da, ja sam njega prvi ubio. No, onda Garen nije izbalansiran ovo što. To misliš? A došao mi ovaj majmun i sve sam istrošio na njega, inače bi ubio gna. Ovo mi pobegao sa nula health. Jebalo ga, ovo prolazi kroz zido. Šta prolazi, pustite? A stavlja ove... E, pusti ih nek malo prođu, sad ja ću da ih ultam. I skačem na nju. Dobro, ona je... Bacimo da je var, da mi ne dađe ovdje. Znači ćemo što vidimo. Kako god okrenu ovo, ne može frizati. O, beži. Ja sam mrtv. I na healu, nema i healu. Nema ovoga na topu gore. Dobro, mene ne smije da dive-u. Ja nešto isprobavam s Panteonom, inače, ništa ovako. A što ne bi meni džungle na rankit, na primjer, uzo Heralda, uzo Zmaja? Ne. Što? A uzo Heralda. To bi uzimao glupo, znači. Nisi ti meni... A da, bilo bi stvarno glupo da nam uzima i ovako. Ne bi bilo zajedno drugačije, znaš. A te bi malo fokusio turret ako nismo metio, bi smo to bavili sve. Jesam, vidio se. Nije ti pet puta pogodio još, da. Da mi to puknuo sam da se zavrimo zavrimo. Pa jebo kako ubi turret u pičku materinu. To kur. Ja imamo odsuđeni sedmi. Ja mislim je lik ubio turret, kurac, ja se oslanjam na debil. Dobro,
Može bonus. Šta šut? Da. Fuck. Jebem. Aj, jebem ti čempiona, ti jebem. To je, popručio si jebom izgledno. Da, ovo je izgledao katastrofa. Ne znam ništa, ne znam samo što si ulto. I... Ajde. Mau. Mira. Ne znam što sam ulto, ali sam ulto. Ja sad imam jedan deo Stormbreezera. Aaaa, mamu ti jebem. E, hoće čovjek čest da dobije. Ako Vlada ne bude dobio S, ili ti sa tim fantonom, ništa. Ja možda budem ovo malo kasnije, sam samo treba prestavljamo da engage'imo na njih i to je to. E, da. Zato što ja ne mogu, prosto ne mogu, nemam damage nikom. Bađe će prestane više ovaj da dolazi na top line. Pa, malo je Bopo uradio na medu pa je dostao to. Ovo ne znam da se farmoje uopšte. Nema već, imam nešto. Aj, to pičku materinu s tim više. Ekstra, to što će mene Leona solo da ubije. Ja ne znam brzo, ovo Leona dila veći damage. Da. Vidio, jedan Severnom ubije. Bukno što više ne je Leona, ja sam bio Ivernu džunglu, imao sam Leona za support. Stani. Leona izdjela 620 damage-a, a ova izlidovala 400. Točno je izdjela 500 damage-a, a Leona izdjela 700. Sve fullu. Baš zanimljivo. Pa kažem je, za niti champion, znači ono, skoči na tebe, stanuje te, ne možete ti daš damage, ona tebi dila damage, to su korektno. Znači, igram championa koji je baš slabio u početku, znači mi je to jebe. Sam uzal drevena, znači kad bi mi ovo radilo. Ne! Nisam ovo tad uradio. Definitivno nisam tad uradio. Ja sam se napravljamo, imam prva itema koje mi trebaju, master je mrtav. Da. Jep, 4-1 je Rexage. Da. Kako se to desu? Ne znam. Baby sit on top. Po. Mene je samo jedan put dobio smrt jebno. Mene dva put imam. Ne znam šta te kažem da to... Ne, nema kako ovo ima ceo item. Ups. O, gdje je bio isto. Da, to je Leona. Eto, baš. To je sve izbalansirano i može se skanti. Da. I ta se budemo će se flashu u facu. Kao što očekuje jako. Iii, mrtav. Kaj da mi? Izbalansiran heroj. Ja, sad mi toga mora igarana. E, ja ću kupiš, još pola health imam. Bum, ulti 800 damage. Ja si vidio kako sam ujebao mamsa. E, ne brini si i namasu, dole. A, vidio. A ovo Leona baš izbalansirana. A ovo je napačen Leona main. I kada bi meni dozim prvi turret na midu, pošto ja neće da ostane zbog Rek'Sai. I minioni. Tako je. Jej. Gledaj, Mfa ga zone bi mogo da ubije, Mfa se onom ne mogu. Dobro, prepostavljam. Mislim ima logike. Još ako Mfa uzme
Dobro, nije tu. QSS, da ne razumiješ što će biti u redu. To mi je glupo za QSS što može za kantera i vazim prvo. Šta je? To je jedina stvar koja ima da je ono, baš ne izbalansirano. Što je ne izbalansirano? Mazah prvo. Da. Sad razumiješ QSS i skantera u cijel kit. Ne, ali skida damage i dalje dok se ne izađe iz range. Ovo je glupo čuće. Pazi. Ođe, biće! Ne, ja odustajem, budem s ovoga. Ste vidjeli što smo ja i Master sad uradili? Ne, ja vidim da nas dole lemaju ko budale. Mislim, šta će mi to ko, ali ajde. To jesi, to makar jesi pravo. Ne, ti si treba da ideš u džunglu ili neki drugi lane, nisi treba samo to. Eee, sad si ti mrtav. Dajmo, ko mi više sada? Nema kome na topu. Sada mi već jak. 20 damage je razlika, 20 damage je razlika samo. Ne. Ne, trebao sam da idem negdje top ili nešto tako. Da, mene da ostaviš s ovim petim supportom, bilo bi... Mnogo praktičnije. Da. Pastere, brate moj, uživaj. Ja to mene prilazim. Ne možeš da priđeš i doćeš? Mislim, mogu ja da priđem. Mislim, ne vrlo ja nemam kod da prilazim, priđi meni lanove. Nedeković će da iznese game, ajde moj. Nedeković Garanon. Pa pazi, ono ako bude uspjet baci full combo na misforču, nema boga oca koji će spasiti. Da, ako uleti u MF, da, nema šanse da ovo prežiš. Najstariji combo sa Garenom, ono, baciš... A ja pravim neki full tank, sad sam mislio da pravim ovo. Evo ga ovaj ode, Peder. Then man, Blade, šta misliš? Kako hoćeš? Da jedan razvoj ti bude uzeti pojena. Može, uzmi. Uzmi to i poslije toga uzimaj Phantom Dance. A da uzem bucke za Magic Resist? Da. Ili ne? Da, Magic ovdje, definitivno. Evo, uzmi se. Da, imaju Cassio, Leonu... Ajde na nju, hoćeš. Može. A čekaj, a što su mi ovi gore? Nemam range, zabaci me, pa sam vrlo jebim opustiti. Ja sam se flash odrigo bio. A šta će mi ovi na topu, majmuni? Ne znam, to vidi sa njima. Pa nijem top da pomogu da ga ne ubiju ga. Pa, kažu ću. Dobro, tebe će dajme, ti bježi da se bre. Mamu im jebem, pa ne mogu se pomerim, šta je bre ovo? Leona! Leona. Eto kako je nama bilo malo. 11-2 lepte jebo. Opet je fidoš, ne reku. Gdje god odeš ti fidoš. Da ja bacim Heralda na mid. Ovo će oni mi uzeti sve od to. Šta je bro? Shredder je on. Aj, radim ti nešto, majke ti. Sve od top mi je u jednom napadu. Ja ne znam, ne mogu sigurno da verim nešto. Ne, po tim sam mislio, idi ti mojte na bot protiv Leone, Buraz, ono, provajte da iskantirati. Ne mora on jedan pogledaj. Buraz, baci račuš gore, ne mora račuš gore, dođi ti Q, baci, lupite otkud, ja znam, znači, i onda, znači, baci jedan ability, druga da ne može izgledati. Ja, ali ceo top su uzeli u jednom napadu, ja sam u šoku. Ja ne znam od čega si ti šokiran. Sada su nije urišali što nas napotu, šta sad? Sad će on kaže da on nije kriv što... Nismo krivi što gubimo partiju. Upravo tako! Ostavi mi je bada pušim, bežam bližu. Šta da radim, na midi? Na midi? Ajde se, ne znam šta ti kažeš. Spremam ti dupiramo! Sada će on opet se zaleti na nas. Ali ga nema ulti jebati. To je dobro za znati. Ja ne znam što ovaj pokušao sa masterijim. Ne znam što da vam kažem. A, to su bile dva pejsi kako? Tri pejsi. Pa za tebe, ti si malo više tanki nego ja. Prijer muzike.
Evo ga. Ide i kuć. Ja me jebeš da će preživeti, mrš, mam jebe mrtvu. Da je zanimljivo kako je Gennar dozvolio da mu ovaj priđe toliko da možda ga ubije. Ne znam. Ne, zato što ovaj njemu prilazio, zato. Aaa. Ono što sam ja vidio par puta. Uraz, ja kad upadnem protiv Gennara, to je Gennar koji ima 350.000 i onda stoji pod turretom ceo game i čeka džunglera. Mislim da mu ovo je spao već. Aaa, ne znam za mastera, ali... A vi ne delate damage. Ko ne delaje damage, od lovojicu sam ubio. Kako me je bati ovako, ja sam ga sa Q. Silence up. A, jedi govna, kako je ovako brz, mamu mu jebe mrtvu. A da, ja sam zaboravio. A gledaj, ova dvojica ga i jure. Jesam ja nastavio, oni bi vrištali, vrati se. Evo ga, sad, kad budeš igrao ranked, onda nešto mi priča. Hoću čest. Šta me briga, hoću ja. Svašta pa ništa. Pa imaš valjda i ti jedan čest sada. Nemam. Kad si preuzet? Zato što ja dobijam nedelju. Znaves, to me nije pogodilo. Ne znam. Nisam pametan. Treba, ajde reći me pogodilo, to naravno. Ja sam više Pantheon uzu zato što mi se igra nego što... Evo ćemo onda pustiti ovo dira u džungla, ti ideš na top, tako ćemo na sljedeći game. Pa da. Dok ne... Ja ću se... Dok ne da ćemo petati. Ja ću se bakćim sa nekim petim sportom jebim. I ovdje Vlada. Vlado, dajem ti dva, dajem ti tri basic-a. Ja mu dajem da će ostane živ. O, dobro, osjeći živ. Aaaa, za njega već... Dobro, oći ide direktivis. Kako? Imaš ulti? Nemam, 55 sekundi. Niko tebe nije pita. Prepotam ja. Aaaa, gnar sleđa, gnar sleđa, gnar sleđa. Mogu ga je lagano. Dva puta po 700 godu za nju. Kako je jako? Ja sam dobio 1000 malo pre. Jeste, mislim, nema još, sad samo 700 voda. Jere, ti si u Affiliates of Mobility. Poz, deki, pozdrav. Hvala Bogu, hvala ima dobre bilice. Šta bi sad mogo napravim? Šta bi mogo napravim sada? Sterak. Pomoći ti samo ikona. Teško. Meni ili vam? Vresak. Mislim da će trebati i tebi. Aj naš AD carry da uzme ESO ovaj put. Daj da bojim da nas dvojice dobijemo ocenu D, a ne S. Treba dobiti ocenu, ovo ti se ovdje su rani. Jer bi nam dao kjeta kad si jedan. Pa to ti je ocena D. Nula. I to vam ne... Ubređeš. Evo je. Evo je ova, neizbalansirana. Ajmo bre, aaa, što je te boži? Idemo da, men, a... Ja ne mogu da verujem kako su ovako jaki, jebo te ubila me u sekundu. E, master, daj mi jasno. E, ali vi sada napadate, a ja kad sam uletao, niko nije pro... Ko je napao, mi smo gledali, pobegnemo sam. Koga se ti napao da vze predati, ovim putem? A ne znam šta je on pokušao, ali ja nisam pokušao ništa, se razumio? Nisam ja, Leona se plašava nas. Pokušavam da se postavim, ne mogu nešto da uradim. Ja, oni se razbežali za medalja. Jok, ću i dostanem, jako me je dovoljno put ubila za sad.
Pa vero, čigurno nije, brate, čim se još više se toliko flashuje. Zijemaš? Dolazim. Ne. Da li moguće je toliko jaka i dva udarca ti skinulo sve? 94 je nesreću, šta s tim više moguće bude jaka? Ajde, kjeres 94 reći. Pa to je ko nekaj si imao 23, 23 4 sa Filiosom, pa kad nekaj smo jedni pogledaju. Mislim, kako god ti da okreneš, ja sam jači od Miss Fortune, late game, a Filios je, ono... Oooo, kurcu, hvala da bi sam gold. Hvala, Lodo. Neko me isprati, ne moram ništa da mu kažem. To mi se sviđa. Pa i ja se odmah pratim. Jedna jedina koja je naša dana, da ne mi da skinemo to. Pa ono, bilo je logično koga ću skočim. Mislim, teško moj, vedite. Mislim, nije mnogo bilo teško. Pa je to ti fan, treba. Koji je var, treba njemu? Ne, treba će mu farm, sam rekao. I jedno 10 killova da bi se vratio u game. Koji 10, evo mu 25. Pa znaš šta je fazon, ako ja u jednom trenutku budem slopio full build, naravno da kažemo stručno da dođem do tog, da dođem do tog dela uopšte. Tako, ti nisi bilo mi. Pa daj, to što kažem. Ja sam jači od Miss Fortune, ja sam jači tada od Miss Fortune mnogo. Da. Zašto Afilius je nemobilan, ali nenormalan damage djelao. Jesno. Ali tu ima dosta... Zorazio, ali imaš jedan item. Na njene 4. Ja imam 2. Na njene 4. Skoro 5. Ok, sad imam dosta krita. Tak i OSS-om koji je uzao poti mene. To uvijek znači kad sam. I evo je. Evo ga. A je... Ako... Hoćete nastaviti? Šurite da nastaviti? A meni malo... Ja sad imam 70% krita, tako da... Ekstra. Znači, Mitora pa je stanuje, ti bacaš ult i na nju, ja i ono stisne QSS i seva na skupu dalje. Pa šta nas isava, ja stisnem Q da je silencio i mi bacam ulti, ako ona ne bih. Ja sam mislio na njega da nema... Ajde. Šta je master pokušao? Ne želim da znam šta je pokušao. You tried some niggery! Ne, tu si Vladu! Vladu! To ne. Došta mi je brevi, kojem pravo je? Mogu ti kažem prvo lepe stvari? A, to kurc. Lepe stvari nam se dešavaju, bro. A, vrš! Vidite o konje. Bez kojeg stvarenje. Jesam, šta ću? Vidi na tom, za bolje riješi. Nije to naviklo da igra heroja sa 500 keltom. Ovo su brzko... A je, ovo je Leona bila, ja mislio Gnar, mega. A, već se priči, da živi po Leon. Gnara. Ako to liči na Gnara, ne neko želim da ja liči na njega. Da vidim u kojoj formi. U ovoj velikoj. A kako ste iskinuli bre tako brzo? Kako? Pobjegle da mi... Ono... Pobjegle da mi... A te sad letite. Jakav topu do zamiljene. Čeljabine! Pogledaj. Sad mi smrf sam. Ne! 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 A Bogu te postaje, nije bilo 5 minuta. Pa smije se, što? Bešte bro, bazo kod pure. Pa ne svađamo se. Ne se plače, samo se smije. Meni se ne plače. Mf. Evo je. Tri udarce, jedan. Joo! Dva, tri. Preživio je tri udarce. I ovo je ono. Jedan, dva... Ne mogu da je pogledati QSS. Evo ga Nedeljković. Er! U Nedeljković izušu četiri udarce. I Leona će padne. Evo ga. Ne, Nedeljković nosi vre partiju. Sad će vre... Čekaj! Mrš! Hoćete barona? Da, možemo vas uveći barona. Ajde. Valjda možete, možete toko sposobi. Ajde. Nije to Soros i Vlada, to više damage. Dobro, gdje vas nema, ne mogu se pohnuli s njom.
Ajmo od njega. A ovo je nešto jer vas dvojica da vidim. Bješ, bješ. Bolje bješ. Če malo voda za Rabadan da znači. Ti još i Rabadan skupiš. Ano nisi nam... Ajde, vidite na neko će nosi parti bi tako. A ko će ako neće ja? Zašto kada, eto si ti bog igrice. A šta mislite, Warmong ili da napravim Thor Mail? Ovdje napravi Omen. Omen? Da. Zato što posle Omena na Wishwatch neće moći tako brzo tu biti. E, ako jedan tako kasi, ja pobedi game, ja ne znam. Ja mislim da jedina osoba koju u našem timu još dubije, to je Garen, trenutno. Ja mogu jedini da ubijem, kako bre? Pa došli smo u tu situaciju da ti nosiš game. Jebote što mi je to teška situacija ako ćemo realno. Što? Vlado, aj Vlado noti, 8-5 Vlado. Mislim ako ga tato vam od Miss Fortune. Da brate, ona je kupila cijel item poti mene. Ona je kupila QSS poti mene. Krate, šta je Fortune motija? Bravo, aj sad pušamo mid i završamo partiju. Mi ovo nismo zaslužili 1% dobro. Dobre, pa ja šorim. Nazvojice me butu. Ne, nazvojice da smo zaslužili vas reportu i to smo ih djelo zaslužili. Ajde, nastavi dalje. Čuti, ide nas. Utrećemo to. Zato što sam jurio MF ko ludak, ode po mapi da je stanujem sam. Gledaj ovog ija. Nek mi neko objasni ovu pointu ili... Nije, možda i možemo da završimo. Što najgore svega. Ja odo. Ti si baš najbolje razmotrio to, jel? Ne, ne. Ne, nisam razmotrio, mislio sam nešto deseto, a desilo se. Aj, bješte u bazu, dosta. Evo, mislim da nisam ništa mislio. Idi, uzmi top. Ga malo bolje pogledam. Ajde, Kerry, idi top. Ja, ko je top, doći mi petor u top, tako da... Dobro, nek idem Alzahar top da uzme te kripoje. Slušaj, Vlado, mora da slušaš našeg coacha. Evo ga i Omen. Sad bi mogao Warmong ili Guardian. Ovo je prijatelj na priče za sekund, možda ti čujem. Kaže, mora da slušaš našeg coacha. Guardian ili Warmong? Mortal Reminder. Mortal? Da. Na bolji ima je Guardian. Neće mu Guardian ništa značiti. Nare, dađemo. E, šta znači mnogo već? Mislim da ti je taj Garen, ovaj, gnar mnogo. Ajme, nastavljamo. Kako ti je, Vlado, jesi dobar? Idem po 100% kriti, sad ću reći. A gdje šta? E dobra, normal je, pa ide, nema veze. A dobit ćemo mi njihovo. Ako pobedimo se veći fight, to ćemo. Da, ako pobedimo ih ovdje... Pa samo ih fokusujte mis, ona im nosi game, ona ima killove sam. U 100 sač. Ajde da mi završavamo mid. Ovdje se svi, da ćemo da... Bez Zerkoviću, doće... Top, ajde onda top. Ja slušam naše coacha, nemojte tako. Ću sam bovat. Znači ovdje jedan vard. Nema bovat. Čekaju, mislim da čekaju Drake-a. Da, što mislim, da, čekaj, dobit će sad solo ako ga uzmu. A je pri tome dobro da imaš šta? Pa ništa, ja samo kažem kako jesam. E, MF ovdje samo. A pije! Ute ako treba. Ne treba da baci... Da, zadi sve što imaš! A ne, nisam, uskućao sam ovu gomu. Nisam vas nije razmotrio. Nisam razmotrio. Evo ga iza ovaj, ajmo. Ona? Nedeljković nije ništa razmotrio. Ajde, s tom onom bit će me srama jebat. Barem sam ubio džanglera. Ona je ubio 1-1. Najurbanije. Da. Aj, bež te vi u bazu. 1300 damage za on. Da. Čuo sam da je to izbalansirano. Hoće li prekinuti više da nas jure? Sad nam je G otišao solo i poginuo sam. 16. level sam, masitram.
dok smo mi 18. Meni fali pokolno jedan krip do 18. Evo. Ne, to je nivo hitboxa, ono. Da ga pitaš, ona ima 750 damage-a. Da ona više skida nego MF. Što je ironično, s obzirom to da je 2 nivova manja. Da, ali da je 3 nivova veća nego... Znači, jedan nivo je 2 nivova njega. Tako da dobro će da vam skida damage. Ajde, ljudi, šta se nervirate? Ovo je samo normalno, ajde, molim se. Nervira se, gura se ga se zapanjava. Ajde, bak ti im isto to što si sad bacio sa Malzaka. To je Secunar, ja ću vići. Ajde, baci. Ja vam sad želim Barona da uzmu, garant. Da li vidiš neko nije da baci Q? Da li biš da ja Q bacam iz... ...ko se Zeratom? Nema to baš toliki range. Da, garant. 300 AD-a, 300 armora, 100 magic resista, 4000 health. To samo kada možda ima. Da. Bukvalno. A da carry koji ima 400 damage-a nema health-a uopšte. Da, ali kako ti ja se dokopaš do AD carry-a, to je pitanje. Ja jedino putem flash-a, a flash za 170 sekundi. Da. Ja bih na vašem mjestu bežao. I što je rekao, ajde dođem ja dobro. Ajde! Ne mogu da ultam, ne mogu pričam, šta je bro ovo? Izginuli svi. Leona! To se zove Leon. Uram. Ne mogu da je pričam. Oni su pet tamedove, če reći. Da. Da. I pepro. Trebao ga i kad ga je uzao. Do šta fali i evo? Nas dvojica smo prepidu, ne smaraj čovjeka. Da, ali da smo imali još jednog tanka, kurac bi oni nas dobili. Ma ne, pravi. Nisam mogu ništa dogadati, imam samo zbog ona. Nije to problem, na fale stanovi, imamo samo tebe, imamo samo Bulići i Vladu. To je to, ti i Vlada ima ulti, ono, to je to, znaš. Nemamo mi ništa drugo, oni imaju Leonu i Gnara. Da, iskreno Leona je jača od Gnara. Da. To je ironično. Voda je dila damage, više nego vas dvojica na botu, ja ne znam. Ko? Ako nisi dala više damage od svih nas. Nije ništa radilo. Da, nije baš toliko izdilo ovo. Izdilo, da. 37, da, mf. Pa ja. To što se drugo. Gdje je glavno gledas? Izdilo, ali je više od mene, ali on. Nemo. E, dobro. Više od Kasiope izdilo ovo. Nevjerovatno. Da. Ajde molim ti idi na top feluze da makar feedom sam na botu. Ajde da ti bude lakše. A gdje? Ako nafidam u redu brate, a nafidam sam. Ne, idi igraj na Dejkoviću support. Jeli. A što ja ne igram na mid? Da, dosta mi ljubiti brate na midu ako ti kažeš reko, feedam sam. Pa gdje ja onda da idem ako mi ovaj uzo top? U džungu konju. Ako oduzmeš sve ostalo, sad ti ostane, koji lane-ovi? Support i jungle, pa biraj. Support i jungle, do jaja support znači. Do jaja jungle. Dobra, idem supporta. Nek ide supporta, ne mogu brati, ne mogu s njim. Ne mogu s njim. Zajebam. Nije mi ništa odgovorila drugarica. Čekaj, šta je? Zekoviću! E. Čekaj, ko je prekinuo? Ja, da vidimo možda hoće da igra Jovana. Teško to. Aj, invajtao sam joj pa ćemo ven. Neće.
Odbilo. Baš me čudi. Čekaj. Ajde. Ajde, čekam. Ajde, startaj bre. Pa što si prekinao? Te je pomenio led. Gledao smo ti još šta. Oće je AD Carry-a da igra ipak. Uraz, hoću da naučim da igram AD Carry-a. Pokazat ću ti ja kako se igram Miss Fortune. Neću Miss Fortune da igram. A ja ću da ti igram Miss Fortune support. Ako učimo da igramo ovdje, onda ću ja staviti to, brate. Ja ne znam da igram to. Ja ću igram mid onda. I ne znam da igram mid. Sad, kako ne znaš što je pitanje, evo, dobro se ne bezo. Ja ću da igram AFK, to znam. Ja ću svakako igram Pantheona, kako god okreneš. Ako hoćeš, gledaj, Mitre, ovako, ako hoćeš igraš Pantheona, igraš Ground Hit. A znam, nešto sam gledao sad. Sino sam gledao nešto. Da, uzmeš prezija, čak, Mana Mew, Botrk, Cleaver, i maksaš, najnormalnije, maksaš Kipa Double. Ali uvijek koristiš pojačno double, znači kad skočiš sa ona 3 basic-a nije normalan damage. Da, to sam nešto vidio. To sam nešto sa sinoć čak gledao. Da, slušaj ovo, slušaj majke ti ovo. Znaš što su oni spojeni blizanci, oni što kad se rode su spojeni nekom delu tijela? Da, sijamski, dobro. Da, imate sijamski blizanci. Dobro. Ima i ova dvojica u Americi koji su spojeni tu ispod stomaka. Dobro. Znači imaju samo jedne dupe, jedan od njih je peder. No, pa dobro. Smor. Ja sam... Kaže, ako ste neka misli da ste baksu, zamislite ovo. Dva sjeljska bliznaca, a jedan je peder, a imaju samo jednu dupe. Evo. Znači, jedan ti život. Ja, aj sad ću da im pošaljem Mitra u grupu da vide ono što sam tebi poslao. Što? Ono, lik je napisao kao jednom liku kao gde si, kao da igramo CV, i on je njemu odgovorio sa ovime. Gledajte sad. On je njemu napisao kao Verariju. I on je ovo odgovorio. Poslao sam vam na Discord. Može se učitati. A, klikni na link i učitat će se. Ne, mogu se igrati da ovaj igram Pantheon. Hoćeš ti Vlado, ti ja Vlado, da Vlado, hoćeš na top ti? Pa je. Šta da banujem? Blica? Treša? Stane Leonu. Da se zajebam. Leonu. Ajde mi Mitra uzmi Leon i ti uzem ovoga. Ajde. Ne kući Leona. A koliko imaš stari? Koliko stari na Leoni neko može zasere? Sad ću da vidiš. Na, je to što kažeš. Evo ti, ja i Vlada nismo nikad izgubili Leona na botu. Dobro, igao sam Yumi naravno. Ili... Tako nešto, nikad nas nije naguzio. Ovako nisam nikad prošao protiv Leonine. Ja sam Leonine ili Garenove rune. Jo. To jest, Amumove ili Garenove. E, ljudi, neko ću, ajde slagat ćemo ti rune, brate, ne mora, brate, svi da te gledaju kako ne znaš koje rune treba. Ajde, šta da stavim za ovaj Leon? Brate, počet ću, mutirat ću ga majke mi. Nije loše, pozdravljam. Boga, stavio bi neftršok, ne znam što će sam još. Elektro Q. Resol. Ne, pusti ga. Uzmi rune za Alu. Predator. Predator, nemoj da ih slušaš. Predator, Nedeljković. Čekaj, hoću da uzem ono demoliš, da mogu da ubijam. Ne, Predator. Evo, Grasp. Ne bre, Predator, kjoh, što ne znaš. O kakav bre, Predator, nisam ti ja ovo. Demoliš. Nisam ti ja ovo. Ne, ajde da stavim neki skida malo GTA. Iako skida giga u minuti, tako da, skoro. Ja se izvinjam, šta je ovo? Šta je ovo? Ako ja ne budem uzao Lucian ili bilo koga ti kere, jebat će me u mozak. Na ovo... Prvo ne da nakapajem. Trist... Nešto to može da beži od ovog, treba će ti. Tristana, Lucian, Caitlyn... Evo idemo. Grasp of the Undying, buras. Grasp of the Undying, Demolish, Bone Plating, Revitalize. Demolish, Bone Plating, Revitalize, to je ovo. E, pa skoro sam sve uzao to, samo sam Bone Plating. Ovo je Secondary. Secondary uzmeš Inspiration, Biscuit Delivery i 5% cooldown, 5% cooldown reduction. Već imam. Ja bih mogao Leona na topu, ja mislim.
ekstra. Ja igram ovog El Ganciga, i kakav je skin. Da, donk je za raj. Sada će vidjeti kako se igrala ona. Je najnormalniji skin za Pentona mi ovaj novi što izlazi plus fire. Najnormalniji. Liči na čoveka. Atreus. Ne, i ovaj je dobar. Persors, ko zove? Persors, ja ga imam. Ja ne, mi je za Panteliju. On ti je ranije bio Bigfoot Pantelon. Evo, jer kaj si sedmica? Jok, ja sam. A sad igram čempionar koji je jak na početku. Set je... Šta je ovaj? Dobro. 25.000 Pantheon, bar sam jak. Zek, vežba Zeka, GP... Ej, lep skin za GP-a. Dobro. Nisam je poslušao za Rune. Kako nisam? Ne ti, ne ti. Bulejić nije uzao prezir tako. Joj, zajebao sam se, izvini. Ma, volite kurac, ideš i dalje isti build. Da. Cijela pojenta kod toga je da imaš odličan laning phase i onda tako jebeš malfight tato što imaš botrk koji dijela procent health kao damage. Čekaj, prvo botrk pa šta si rekao? Ne, prvo ideš mana mune. Dobro. Mana mune u botrk, iz botrka ideš u black cleaver. I to ti je otprilike 90% bilo. Bilo da ne, posle toga ne moraš ni ajcene da bilo, to ti je toliko jako. Zato što da ideš ovaj normalno... I... Black cleaver. Black cleaver. Ćao, baš mi nije drago što te vidim. Evo, uradit ću samo ovo. Kakav je Lucija? Nije mi veliki MS, a skidam... Koliko imaš? 120. I nije strašno. Prvo sam uzeo E. A dobro, sve ne gledam da vardam u ovom... Ma... Štira topio na mjesti, Pantano. Gde ćeš? Plašimo! Ja mislim da je on lakše na topu protiv Mauka, ja tebi protiv Anivije. Kome ko? Gameplay protiv Anivije, Pantheon protiv Mauka, ja. Ma nje odgovara sve, bret, meni sve jedno. Zato što će Mauka... Mauka će toliko se natrenka, ti neće moći da ga poukaš, a ovaj neće moći priđe Anivije. Jedno što imam ovaj fire damage, ovaj treba bi fire. To je true damage, to je otprilike jedino što će njemu dijelati. To je to, da. I Burić je ono što izmeriš u armor. I Burić je ono što izmeriš u armor, pošto ne znam ko nije primjer... Ne znam ko je vas, pa ne znam ko je vas primjetio, ali... Nema još. Nema još. Ali imamo full editing. E, ja sam tek sad tu. Dobro. Ne moraš, još reći ti ja. Aj, neću, onda idem, sad ću dođem. Ne znam, jebao je li... Da, do toga sam ja rekao da ne invaduje. Iz ovih razloga. Eko je ću, jesi tu? Da, on me zajebao, majke. Ima chance. A malo ga ložim. Znaj, ovako nakon ćemo pukne ovo bot, tako da ne volim. Ne dire minijene, čuvaj to. Ne. Pa moram jedan da potrošim, majke. Ne moraš, čuvaj to za Kenan minijene i kad završimo trade da možda mi nahilaš. Pa već imam još jedno. Uuuu, dobio si u glavu. Dobio si 50. Kako će zvuk bi? Ne znam. Znaš da Kai'Sa bacila Q, pa ne znam da ovo misli da to može se izbjegne ili... Zema! I naravno da su dobili drugi pre nas, zašto ne bi... Naravno, ništa nova. Nešto, ja čekam da... Ja nisam dobio level, šta se ovo dešava? Da, što su support konju, što ja uzijem najviše XP, a što ubijem creepove. A što stojiš tako pozadnji pa i ne primiš sav XP? Pa, stojim pored tebe. Pogledaj, dalje nisam uzao level. Mislite da sam dobivac. Ovo da uzmeš sa tim svojim. Jasno. Imam još jedan. Da. Kada je ti manivija na cube? Banana bo. Dobre. Kako se ozvuk? Zvukove prirode, vrte, ne znam.
se Bog na tvoj odblad. Ti si tu mogao već da pogodiš nešto, a ne ja da ulećem, ali ajde. Pa nisam mogao kao što si primio. Mogao si. Aj, njega. Oooo, koji damage je on dobio, to je health. Ne. Pa je na ti si nesposoban, ti si jebeno nesposoban. Od 2 na 1, šta očekuješ? Da pobedi? Ne uletiš tako retardirano u buš, možda da zvardaš, otkud ja znam. Šta pravim za vrlo? Razmišljaš jedan put u životu. Doze moment. Nedekoviću, imaš rekomende, dajte me, nemoj da me zajebavaš. Pa rekomende ima ih ko hoćeš. Imaš starting, mislim, ne znam, provali sam. Aha, starting, našao sam. Ne, zjebi, gdje osranje? Nemo slušku dalo. Što si dobro, tako? On bar zna šta, kad ću ja da uletim i to. SS bot, Vlado, možda su se krenuli. Da, da. SS, stop, mislim u bazi. Mana mjun, ne potrk. Dobro, hoću, sad ću. Ništa, ovog sam nešto sam si ja prebacio. On bolje, ja i on bolje igramo kad ne pričam. Nemoj da kukaš. Ako nekom treba aerosol, javljajte, to bio sam ut. Dobro. Vratno će biti vidim na botu, pošto ovaj, vada ne može sad čekati da pogodi nešto. Samo mi javi na vreme. A? Mislim da ovaj na top sad bio je malo pre, znaš. Tu je. Evo. Nemam da ga stignem. Ali brzi. Tako da bi još... Da, pravi. Nije više brzo. Hvala Vodo. Ništa. I ovako meni uspije bez prezentane. Ovo se ne pomera. E, dobio sam sinoć Lois na topu s ovim. Ja sam umro s mojim. Svetljano? Da. Ako imaš lep engage, onda ne može. SS no. Sve anime, znači. Sad čekaj, 5 god. SS stop, mislim. U bazi je 100%, sad da ti se teleportu neće, to već ne znam. Vi ste sad... ništa. Što ne očistim, rekli ću vas. Nisam ga ni vidio. Bolje što ovaj nije čuo ništa. Au, ali ti skidaš, to je. Sad imam još cijen, sad imam svakom treba. Set, ne znam te. Odlično. Ovo je Benjoj, nema vezi. Imaju set u džungli. A znam, malo premije. Evo ga. Idi gome s tom, ali. Set je ovdje otišao na red, ne znam. Ne znam ti to nešto znači. Lepo je rao. Da kažemo sebe. Evo, set je na milijadu, znači. Mada je moj šunta kratno. Ne dira damage uopšte.
Ne dilujem ni ja, nešto ovom odjednom damage. Petka se konje da utje da vas, da vam kažem. Dobro. Brži. Koji će imati, ovdje tu je nešto novo. A ne, mogu se pomerim jebeno. E, uzeš zmaja još. Da zmaja ne vredje da utam uopšte. Ne, ali bi bilo lepo, ne, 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 ništa. Ne mogu baci brojte samo, ne mogu da zmo, ne ima smajta. Uze nam i ovaj Vardmajn. Odimo više. To je stvar. Ko je ovom bre, ne skidam ništa čovjek. A malo pre sam gubio s tim item. No, još mi je baš da... Nemaj. Bali bot. Fali ovaj, no. Ne znam gdje. Na Dedkoviću ne sreću, imaš mat, staj tu i tu. Nemam još ovaj. Šta je to, početi da pričaš? Nemo ovdje. Ide u bazu. Vren za basic ima pokatani vjer. Ne znam šta je ovo. Koja kurva? Bacila si iz mog ultija. Sram je bio. Kako smije tako nešto da reći? Umitra ovaj ti dolazi do ovdje. Pa šta da mu radim? Ko dolazi? Nek dolazi šta. Šta je čovjek uzeo Tormail? E, nešto je čudno. Ona malo pre, ona je više skidala od Radi Kerija. Dobro. A ova ne skida toliko. Da se povodi koji ga računan. Zato što nemam još uvek damage-a, polako. E, spovaruje zašto ne skida toliko. Da, ali ona je tek level 6, ona je bila 17. Ona je skidala više na trećem levelu nego na 17. Ne znam koji će ti bucati kao prvi item, ovaj. I to je... Izgleda, ali ja ne vidim. Nešto tu. Ne, nastavio da je udara, bacio bi ulti. Pa jebote, ima ulti, što nije prema. Ovo, jesi, sviđa su potili ovoj džungli. Kako je on čovjeku ništa živo, ne skidam. Puški za Rambo Lest, sad će ti više. Dobro.
Dobro, nema veze. Vlado, ću da igramo tamo posle. Samo se, ja. Mama. Kada si završao se? Vlado, hoćeš da igramo od 10? Ma hoću ja da gledam istu seriju. Hoćeš da igramo Vlado posle 10? Možda, ajde. Šta možda treba? Ili... Igramo, igramo posle 10. Možda. Samo da završim ovu partiju. Već... Nema ih dole. Evo ga ovaj. Iš jedan. Ovi čekaj malo, kao je sve magic damage, tako? Da. Deković je 0-6. Da nam to govori. Ova je izdila damage-a, jebo je ja mamu. Da, radiš, ti jebi od minijera. Ne, nema nešto. Ne boš je živac. Na, debile, šta tamo radim? Evo te, znači svaki put njega ubio 0-6, znači... Ne, dobijemo mi bot, okej. Okay. Dođe ovdje umre, u redu, dobro. On je umro da je prežio ovaj. On sam da se odintuje na bot. Koji kurac igra on? Pa ne intuje, on se trudi. Ma ne, trudi se da intuje kako drugačije. Fali malo kaj. Ubići, ja sam ne možem njegu... Mislim, sad sam njegu maks vladali ovdje neću. Ne, ja odsviram. Nešto da zanimam posle. Ovo što tog seta. Dobra, ti ne da što smo tamo da imaš. Na parne ste mu otim. Šta si rekao, ne baš nisam te niko stavio? Manje. Per, ne mogu priđen kroz jedan. Evo ga sve podi. Ajde ovako, ovo se treba da uzmiš prvo zato što ti daje bonus AD. Kad ga nastakuješ, mana mune, daje ti bonus AD. Evo ti, sastavio sam je. Da, nisi treba ovo uopšte ideš, treba samo mana mune da ideš i onda, kako se zove, da ideš na botrk. S tim si sebi usru build. Yeah.
Da, naravno, znači neko ću uzmi kill. Ko će drugi da uzmi kill ako mi je nesposan? Pa i Nightbull bi. Mislim da neko će nečet. Šta? Nešto kaže na neko... Da sam ga mutao. Puno što kad sam je mutao. Znam da si ga mutao, nego on se ispriča sito. Ono, priča. Pa ne, pošto nije video čorav je, pa da mu... Znači da mi je razlike. Evo ga mjuto da ga... Evo ga mjuto me nervira to. Voraz, on stoji iza mene na lane igre, jebio pa on ne zjebati. Zek, hoće gledaš ili... Znači ovako, kada mu dan došao svima zajedno svim burićima. Kad bure bude kritao za 1800, posle bude nemojte čika GP. Pa 5-1 je GP, pa će da vidjeti. Kad to bude kritalo. Dobro, ovi su, ide bravo nam, ide po Kajsa. Ja ne znam što sam ti došao, ti smetan sam, ajzer. Ujep, kako ih je dole. Incoming. Ja bolje da ne dozem kulu na topu nego što se šetkamo isto. Pa što nisi? Nisam tebe pitan. Puj za malo! Ne mane. Znači, Vlado, da te zovem posle. Ajde, moj. Znači. Sve će vidjeti, daj vaju? Neću, ne ostavim brej već. No, ovo nije realno kako je skidu. Glupo drvo. Glupo drvo ti je. Se ne rokao u armora, brate. Ko mene tim, to ono zezao. Imao je da tenka, ali baš... Nisu nešto pretjerano. On uživa, brate. Ko? Drvč. Žeći, bilo žeći. Ko će gubi? Jedino ja kasnije, ako se burate me, to je to. Što znači, ova dvojica mi se nas dogubi, da mislim zajedno. Ko? Nedeljković i... Ja. Pa ovdje se... Ne, Nedeljković i ovaj jungler. Dobro, ja sam ovo uzao ovako da igram, više nije meni do... Ako moram da igram support, igram support ovako, ne moram na normalu. Tvore da mi se skine supportca, više. Si više stvarno nije smješan. Ej, jebi. 10-3 je porao. Ovo puta ne možeš mene da kriviš. Mene je ubio dva puta. Sve ostalo, sve ostalo nasužuje naš dobar support. Hvala. Čekaj, on njega čuje. Da. Ko ga čuje? Reći ću ti, brzo će ovo ono bude gotovo, ja mislim. Neće baš. Nadam se da hoće. I ja se nadam, hoće, gladan se. Kruzo je bez bono. Neće još. Trebam da igram poslije solo duo, tako da bi to pre volao da se uzvaši. Biću gotovo, ono do pola 800%. Ajde, peci. Stim, vodim za 4 farme, ovaj opet intuje. Ja ne znam što da mislim, ja to neću ispratiti. Brzo bit će nas Kajsa. Pa jebote, 3 stana sam joj bacio. To je sve izbalansirano. Ne mogu ja spomerim, ali se. Daj, gledajte, ja ne mogu spomerim. Kako je bacio 3 stana i ono nešto radio? Pa zato što sam ja samo na ponje gledao. Rekao ja ovdje neću da napravim. Ima, znaš što imam između ostalog Brauma i znaš što ja nisam te da ga ispratim. I to specifično da se naglasi da nisam htio da ga ispratim. Aha. Ne čujete, Nedeljkoviću.
Pa, znao šta ja hoću da kažem. Ne znam da ispratim, moraš glupo uveće. Da to radio na početku, pa jajde, a ne se zada, na početku debil stoji iza mene. Tako je kurac da radio, no bolje sam igrao sam moj, više bih uradio. Ne bi napidao. A dobro, aj sad, molim ti. Ne kapiram, zar nisi naviko? Nisi naviko da igram s autizmima. Molim ti, ne znam ja kako je ušao u flexu, u gold. Nije igrao samo, nego stopom igrao. Solo duo sam igrao sam i eto. Dobro, solo duo ti nisam ništa rekao. Jedni put kad sam ja pogodio Bure, mogaš da napadneš jebati. Jedini put ga sam uspeo da pogodim Bure, ti si mi skulirao. Ja sam skinuo Anivir. Mrtve, valjda. Bure će biti. Stanuo sam je dva put i to je sve što sam uspeo da je uredio. Bura! Ja... Bravo me, da će se izljama ona tebe. Da si življava malo? Ja ovog ne mogu ništa, gledaj ti ovo. Da ti pokazam nešto. Ovo si življava na mitu. Evo ga. Evo šajcu. I on je pravno ubio ovoga malo kaj je retak. Ne može, gospodin. S tim buildom si dobar proti tankova, ali ako ga odreš na početku, ovako, ti si nizašta. Vidim ja da nisam nizašta. Da si išu normalan build, tek tad vidio isu. I ovako sam ni za šta. Pao je da ne pogledaš. Uspeli smo, posle 16 godina udaranja. Bukvalno. 16 minuta kasnije bijemo i dalje malo kaja. Da malo je mene ubije. Pa lik ima Thornmail i ima još ono. Ko je ono? Pa... Sunfire. Ma beži bre, nije normalno. Ima armora vrda. A baš si ja pitan kako ovaj timu gadija malo kada dobijem ako sve lane-ovi okej. Okay. Ne mora budu dobri, samo okej. Okay. Ništa drugo. On i da fiduje, dobit ćeš malo. Ja, te su one pet malo kada je, ne on for all. Ja, majku, da, ono... Razgrijavanje, bet. Ne. Čekaj, šta je on radio tamo, nek neko objasni? Pa ne znam, leta 1 na 5, mislim ćemo ga ispratiti, otkud ja znam. E, baš sam to pomislio, da će mi ispratiti. Da te... Nemoj da misliš. Ne. A, verovatno... Mišu, ja prosto neću ga isprati, bolj što glupo uleći. Znači, kada je krema teamfight, ja ću se samo povučan. Znači, ne možeš to da radiš slonom sada. Što ovo stvorenje postoji. I prefinagujem. Prefinagujem. Ja, samo nju treba da ubijemo i mi smo ih dobili. Ne ubijem. Ovo nima skoro kubil, ne fang it night. Pa ja ću je bacim dva dana ako je pomoći. Mislim da je sasvim dobro. Ok, razumijem da su oni napačeni, alaj, alajte malo. Malo bur, ne tražim puno, malo. Ništa čoveč. Bićemo malo dobro za par minuta. Brzo i bezbog. Nije bezbog. Brzo. Nije brzo. Pogledaj mi se. Bravo, Nedeljković. Izruke nešto. Ja, atsko zna. Ne zna je li? Kurec. Sve pa će utro jebe. Mam, joj jebe. Pogledaj koliko helta dobijem. Drvo mira udariš i ništa se ne desi. Ne, šusti drvo od mene. Jao te, manje su napaćeni na flexu nego na normalu. Ko me da dođe? Ko da dođe? Mogu... Ne neram nikom da što jeste problem. Ijem se. Šta me stanovalo? Ne. O, jebote, ja umru u stanu. Jebote se. Ne, surrender and port support za što jebeni autizam. Ne, jes. Ja, odo. Igrajte
Nećemo ni meni dati ribu. To je to. Čekaj, proti čega smo mi igrali? Diamond 2 Kaisa. Jeste kurcu moj Diamond 2 za Kaisa. I Diamond Gold 3. 4. Ja sam pomenio Diamond 3. Ura, znači ja sam sam dole dobio ovo dvoje, a ja me zajebaš. Ovi me gleda, stoji iza mene i gleda me. Ne znam. A ova igra support, me, Adiker. Adiker je support, me, Diamond 2 i 3, kako sam ja vidio. E, ja sam to isto vidio. Tako da... Fino. Fino, fino. Ajde, Vlado, čućemo se ja i ti tamo oko 10. Da završi serija, ja te zovem. Da, još jedan. Ajde, ajde, čao, čao, pozdrav svima. Pozdrav. Vidimo se oko 10. Vidimo se.